Zadat je novi udarac američkoj superiornosti nad Kinom. Peking testirao zastrašujuće opasno oružje, tako nešto Biden i Putin nemaju. Kina je testirala 2 hipersonične orbitalne nuklearne rakete sposobne da probiju raketnu odbranu, dok uspaničeni analitičari kažu da prkosi zakonima fizike i da nije nalik ni jednom oružju koje sad imaju. Kina je ranije ove godine izvela drugu probu oružja za koje se veruje da je hipersonična orbitalna raketa sposobna da nosi nuklearnu bojevu glavu, tvrde obaveštajni izvori. Veruje se da je novi test održan 13. avgusta i da je uključivao slično vozilo sa hipersoničnim klizanjem poput onog lansiranog u svemir na raketi Long March još u julu, što je prvi put prijavljeno ranije ove nedelje. Peking je priznao jedan od testova, tvrdeći da je lansirao miroljubivu civilnu svemirsku letelicu. Ali analitičari veruju da se letelica zapravo može nazvati nuklearnom bojevom glavom koja bi bila u stanju da izbegne odbranu od raketa. Čak se i vladini naučnici bore da utvrde zašta je tačno nova letelica sposobna, a jedan izvor je za Financial Times rekao da izgleda da prkosi zakonima fizike i da nije nalik bilo kojoj tehnologiji koju sad imaju. Bela kuća je odbila da komentariše, dok je Ministarstvo odbrane sad odbilo da potvrdi ili negira postojanje bilo kakvih testova hipersoničnog oružja. Prvi test je objavljen ranije ove nedelje, kada je FT citirao 5 obaveštajnih izvora koji su rekli da je Kina testirala nešto što je izgledalo kao orbitalna hipersonična nuklearna raketa negde početkom ili sredinom avgusta. Peking je kasnije priznao test, ali je rekao da je održan 16. jula. Obaveštajni izvori sada veruju da se test o kome je FT prvobitno izvestio i test koji su priznali Kinezi razlikuju. Novine sada izveštavaju da je prvo testiranje održano 27. jula, pre drugog testa iste tehnologije nešto više od 2 nedelje kasnije, 13. avgusta. Posmatrači kažu da se čini da je oružje sovjetske tehnologije iz doba hladnog rata nazvano sistem frakcionog orbitalnog bombardovanja ili FOBS. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.